ja mislim da je veliki problem, tu su možda žene sklonije kad saznaju za prevaru, da odmah se pitaju šta to sa mnom nije u redu, šta je to kod mene bilo loše, pa je mene moj partner prevario. To je malo izraženije recimo kod žena. Znači, prevaru možemo da doživimo kao da smo mi nešto loši. I to je onaj jako negativan segment gde ne razumemo da u stvari partner vara zbog toga kakav je on, a ne zbog toga kakvi smo mi. Ali ta jedna unutrašnja krivica, narušavanje neke slike o sebi, samopouzdanja, samopoštovanja, ja mislim čak i neka normalna faza u tim prvim trenucima saznanja, takođe ljudi bivaju podosta ljuti i na sebe. Ali suštinski sam postupak prevare partnera je ipak jedan individualni čin i čak i da ste najgori partner na svetu, ona druga strana je mogla i drugačije da postupi i preuzme odgovornost za svoje postupke.